sunčan letnji dan u Happyville-u i ne postoji ništa divnije od dve šoperkice koje igraju igru... Pa liči na igru nadvlačenje konopca. Šta se ovde dešava? O, shvatam. Rainbow Kate želi da pokaže Pinky Color njen novi Rainbow kabriolet. A Pinky želi da podeli kamp prikolicu sa Kate. Pinky je pobedila u igri. O, kolačića mi! Ovo je najšarenija kamp prikolice koju sam videla! Divan je! Pogledajte i sve te petkinse! To je žurka! Baš lepo! Pinky je poslužila svoju gošću Kate tostom. A, Pinky, mislim da toster pokušava nešto da ti kaže. Nisam sigurna da je ovaj petkin pravo mesto za tost. Dobro obavljeno tosteru. Mislim da je Pinky konačno shvatila da su tost i toster par koji funkcioniše zajedno. Tako je bolje. Pinky će možda morati da unapredi kulinarske veštine pre nego što krenemo na put. Da bar možemo da nađemo automobil koji će da vuče Rainbow Camp prikolicu. Vidimo se sledeći put.